Pozdrav ljudi, šta ima? Danas ćemo da igramo Combat Arms. Zombie mod. Tako da vidimo se u igrici. I evo nas. Ukucao sam lozinku. Oni kao publik i nestali mi nisu nešto interesantni. Najviše volim ovu Cabin Fever mapu. Tako da igrat ćemo nju. Ali samo da nađem. Ovo je vjerovatno pun. Ovo je zaključeno. Ajde. Kako nema nigdje. Nevjerovatno. Kako nigdje nema jebut. Ma da, onda može. Ovdje može, eto, ušli smo. Thanks God. Ajmo. Dođa vola. Mi se često dešava crni ekran. Moje sranje grafičke kartice. Ajde bre, ovaj je iz Vatikana, ajde mamuti jebe. Mamuti bip! Ajde brate. Come on. Ajde. Nevjerojatno, glava ga. Pa samo vas se čekate. Nevjerovatno. Ajde bre. Eto, došli svi. I mi čekamo ovu dvojicu, to jest trojicu. Ajde. Sada ću da prekinem snimanje, pa kada se sete da počnu, nastavit ćemo dalje. I sada ćemo malo da radimo. Mapa vam je stvarno ekstra. Sviđa mi se. Evo ga. Ja sam kupio zlatni malo kalašić. Ajmo. Idemo, one kill. Što je fora, zombi samo pojavio jednom. Kao onom deathmatchu. Ajde bre.
crvene moći kada se pojave, tako da... Vidite, na mapi žuto su zombi. To kako? Da, ovo žuto su zombi, a plavi su... moji, to su ovi... ljudi. Okej, sada će da počnu. Ajde, najlazite, ajde. A stvarno, samo se spavnuju. Ovo što pukne, to su zombi, ovi što eksplodiraju. I najviše mrzim kako sam se popao gore. Samo 5 mi je ukočilo i hvala Bogu nastavilo je. Zaista moram da promenim grafičku. Evo ti bombe. I nije elipso, ali... Ovom ovdje ima neki veliki plavi zombi koji dođe odavde. Već je 2 puta od nas. Sada će da počnu. Five kills. A ja sam 7 HP-a. Rokaj pičke, a ne! Rokaj pičku. 4 kombo, ajmo dalje, ulazite, ne, ajde, ajmo. A samo 13 metkova i 21 HP. Imam pištolj. Od hider, ajmo sad k nožem. Ajmo sad, nema metkova. Sad bi trebalo da bude recover health and ammo. Sad nam ga tamo, ali ako je tamo poginut ću. Tamo je ovaj virus, kako zove. Evo ga, recover. I čekamo sada kučkine sinove. Kako? Nazad! To je bilo blizu. Ako vam ovi eksplodirajući blizu vas eksplodiraju, skidam dosta helta. Eto, samo naravno čekamo. Snimat ću i Sniper Elite, kako zove. Mislim da tu ime Sniper Elite, da. Sada skidam trenutno sada, pa uskoro, možda sutra danas, ne znam. Znači piše da je live plus 1, eto ga. Ja ću da se spavnujem opet. I idemo. Ova žena. Daj, motherfucker! To je bio neeksplodirajući. Zajebana stvar. Ovo je bilo to za epizodu, vidimo se u Sniper Elite.